Iako je ova godina trebalo da bude posebno važna za novovaroški kraj, prvenstveno zbog razvoja turizma, ali i domaćinstva Mosi igrama, situacija će ipak biti drugačija. Sve je sada usmereno na poštovanje mera i suzbijanje širenja virusa korona, tako da ne razmišljamo o organizaciji Mosi igara, kaže prvi čovek opštine Nova Varoš, Radosav Vasiljević. Najmanje je što moramo da uradimo u ovom momentu je da naglasimo odlaganje Mosi igara za iduću godinu, ako su sve evropske i svetske utakmice i sva takmičenja odloženi, zašto mi ne možemo odložiti Mosi igre? Mislim da nam je u ovom momentu najpreči život naših sugrađana, tako da u ovom momentu ne razmišljamo ni o kakvim igrama, osim o tome da nam svaki stanovnik u Novoj Varoši preživi, da spasimo svaki život, kada se sve ovo, ako da Bog završi, kada se god završi, ostanemo živi, zdravi i pravi, onda ćemo planirati, donositi odluke za nove projekte, za nove igre, za sve drugo, ali ono što ja vidim i što mislim da je apsolutno normalno da ove Mosi igre moramo odložiti. Ova odluka je sigurno potpuno ispravna, jasan je Vasiljević koji potvrđuje da se u Novoj Varoši propisane mere znatno poštuju i da je disciplina građana ipak na visokom nivou uz pojedinačne slučajeve. Dobro je organizovan rad neophodnih institucija, a uspostavljena je i briga o starijim licima. Vasiljević kaže da je i zdravstvena ustanova u toj opštini u potpunosti spremna za reagovanje u slučaju pojave koronavirusa. Dom zdravlja u Novoj Varoši je ispraznio sve smeštajne kapacitete, odnosno sve postelje su slobodne. Ne postoji ni jedan pacijent koji je do 15. marta bio u našem domu zdravlja, koji nije otpušten kući. Srećom su i to bili lakše oboleli pacijenti koji su otpušteni kući. Znači, sve postelje u domu zdravlja su slobodne, obezbeđene su, da ne daje Bože, budu potrebne za smeštaj većeg broja naših sugrađana. Vasiljević je dodao i to da će hotel Panorama sa svojim smeštenim kapacitetima u novonastaloj situaciji služiti kao pomoćni objekat doma zdravlja u slučaju da bude potrebe za prijemom i smeštajem obolelih na teritoriji te opštine.